Sa posađom. Znam, ali to radiš i meni isto. Pa znam, ali ne mogu da čutim, brate. Ali budeš bezobrazna, znaš ti koliko budeš bezobrazna? Ja sam bezobrazna, tako mislim. Kapiraš? I onda ja jedno, dva put, treći put, ja sam znala da ćemo da se završi rad da ti kažem, ali non stop, nemoj da dozvoliš. Ti meni kažeš, ja pričam. Ja ti iza leđa pričam, ti meni kažeš, ja pričam se premađu. Praviš mi s njim problem odmah, bro. Bro, nije, nego ti se ustala, branila se, da punim ti se kao da ti je... Branila sam njega i Teodoru, što sam bila... Znam, ali to radiš i meni, isto. Pa znam, ali ne mogu da čutim, brate. Ali budeš bezobrazna, znaš ti koliko budeš bezobrazna? Ja sam bezobrazna, tako mislim. Kapiraš? I onda ja jedno, dva put, treći put, ja sam znala da ćemo da se završi rad da ti kažem, ali non stop, nemoj da dozvoliš što... Ti meni kažeš, ja pričam... Ja ti iza leđa pričam, ti meni kažeš, ja pričam se premađu. Praviš mi s njim problem odmah, bro. Bro, nije, nego ti se ustala, branila se, da punim ti se kao da ti je... Branila sam njega i Teodoru, što sam bila juče u takvog driblana, što su plakali, da ti bila mi je žao. Ja sam znala da ćemo da se završi rad da ti kažem, ali non stop, nemoj da dozvoliš što... Ti meni kažeš, ja pričam... Ja ti iza Nije, nego ti se ustala, branila se, da punim ti se kao da ti je... Branila sam njega i Teodoru, što sam bila juče u takvog driblana, što su plakali, da ti bila...